Wow, to je ona, Mogu da! li postaviti pitanje? Da, naravno. Mogu li da dobijem autogram? Naravno. Da, hvala ti puno, hvala ti! O moj Bože, došla je, evo je. O moj Bože. O, to je ona stvarno, Bože, da, to je volimo zapravo te. ona! Ćao! O moj Bože. O, Bože, to je ona, Mogu ne! li da dobijem autogram? Može autogram! Hvala. Fantastična Ovo je si. neverovatno! Wow. Hej! Hvala! Izvoli. Hvala. Wow, vidite to! Hvala. Ovde. O, da. Možeš li mi reći ko je osvojio nagradu za najbolju glumicu? To bih bila ja. Evo je. O ne, gde je? Na podu. Samo sekund. Moram da idem. O ne, ne mogu da verujem da sam izgubila nagradu. Mislim da sam izgubila u LOL OMG magičnom filmskom studiju. Moram da se vratim tamo. Ćao, svi se pitaju za nagradu. O da, svi me pitaju istu stvar, ja ne znam gde je, nemam pojma. Hajde, imam jednu ideju, idemo da je pronađemo. Idemo. O moj Bože, konačno smo ovde. Agentice Glamour, izgledaš tako prelepo, tvoja kosa, naočare, haljina i cipele, prelepo je. Hvala, agentice Soli, ti izgledaš fenomenalno. Hvala ti. Okej, ti idi onim putem, a ja ću ovim, da pronađemo trofej. Okej, idemo. Okej, da pronađemo trofej. Da li je ovde? Ne. Ovde? Ne. O ne, gde bi mogao biti? Da li je ovde? Ne. O ne, moram da pronađem svoj trofej. Moram da pronađem trofej. Gde je? Ne, nije ovde. Pogledaj ovo. Ne, nije vreme za žurku. Da li je ovde? Ne. Nadam se da će ga Sol pronaći. Nastavit ću da tražim. Tako želim da jedem kokice. Sad ću da napravim. Sačekaj, moram da se držim zadatka. Moram da pronađem svoj trofej. Možda je ovde? O ne, MC Sveg je bio ovde. Nastavit ću da tražim. Ok, sada smo u A sektoru. Da tražim. Da li je ovde? Ne, ništa. Možda... ovde? Ne. Gdje je moj trofej? Nadam se da ga je Glamour pronašla. Ok, nastavit ću da tražim. Agente Sol, da li si pronašla? Ćao Glamour. Ne, nažalost nisam. Nisam ni ja, ovo je poslednje mesto. Da, takođe. Nadam se da ćemo ga pronaći. Da, hajde da tražimo. Da li je ovde? Ne. Da li je ovde? Ne, ništa. Gde je? Ne znam, možda je ovde? Ne. Ovo je poslednji deo. Da, trofej! Konačno smo ga pronašle. Ti si ga pronašla, agente Sol? Da! Moj Bože, ne mogu da verujem da sam ga pronašla. Da, svaka čast. Ok, idemo na crveni tepih sad. Hajde da im pokažemo trofej. Idemo. Da, vratile smo se. Da. Hajde da im pokažemo nagradu na crvenom tepihu. Idemo. Hej, molim vas, fotografija, samo jedna! Ovde, samo da ufotkam. Fenomenalno! Da, prelepo. Hvala vam. Dajte mi osmeh. Vau, Malo se sviđa mi se. okrenite. Uživala sam u videu. Ćao!